Ćao svima ljudi. I danas nije klip kao što ste očekivali. Danas je tužan klip. Inače, izvinite, nisam snimao jedan dan, izvinite, znači, ispričat ću vam sve. Ispričat ću vam sve. Znači, ja sam juče išao sa mojim roditeljima negde da pazarim, da kupim nešto u supermarketu i kad sam se vratio, moja baka je rekla da je umro moje morsko prase. Da. I ja sam, znači, mnogo sam plakao i odmah sam došao kad je rekla moja baba umrlo je morsko prase, došao sam i uhvatila me za ovaj prst. Morsko prase me uhvatila za ovaj prst. Pred smrt. Koliko sam ja plakao tad. A nisam hteo da kažem mami, zato što i ona je plakala. Svi smo plakali, i moj ujka, znači i svi. I onda, ne znam zašto je umrela. Dva puta kažem, ne znam zašto je umrela. Ja mislim da je umrela zato što je mnogo jela. Mnogo sam joj dao da jede, zato što ona je htela da jede. Ali izgleda da se nabubrila i crkla. Da. Moje morsko prase je inače žensko, tako da planiram u ponedeljak da kupim novog. Bez obzira što je ova korona, znači, ne znam. Tako da, ljudi, narednih možda 1 ili 2 dana nemojte da očekujete videe, da se malo smirim. Znači, i to je juče sve bilo. Juče mi je umrlo morsko prase i juče sam ga zakopao. Neću da vam kažem gde, ali eto. To bi bilo to što se tiče od videa i peace out.